Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dakle, svi vi koji nas putem Radio Televizije Srbije satelitskog programa gledate, najsrdačniji pozdrav. Mom današnjem pozdravu priključuje se beogradski kvintet koji je 1992. godine, kada je došao na muzičku estradnu scenu, njihov šef, dakle, Lana Toković je, pored one odrednice pop, dala i simfo. Upravo zato narednih 30 minuta posvećujemo i družimo se u stvari sa grupom, beogradskom grupom Lana i Aldo. Lana i Aldo, simfo pop grupa, zapažena učešća na mesamu pesmi Mediterana i Sunčanim skalama. Grupu čine Lana Toković vokal, Maja Pavkov klavijature, Nela Drljača bas gitara, Aleksandar Prokić gitara, Nenad Đukić bubnjevi. Danas se PGP RTS njima ponosi. S obzirom da svaka firma, to je svaka kompanija ima svog direktora i svaka grupa ima svog vođu, ovog puta i grupa koja je u našem portretu, grupa Lana i Aldo, ima svog šefa. Lana Toković, dobrodošla. Dobro vas našla, se tako kaže. Mislim šeficu. S obzirom da si ti jako dugo u ovom poslu, znači jako dugo se družiš ove sa pesmom, što on od malih nogu, što zaista intenzivno otprilike oko deceniju i po. Mislim, ono malo kao šef deluje onako rogobatno, no zaista ti jeste jedini vođa ovog simfo pop sastava. Da, sticajem okolnostima da oko te rogobusnosti, kako se izrazi, taj izraz ovaj, tako nekako to deluje, međutim nije, ja samo sam preuzela svu odgovornost onih ružnih, am dobri nekih lepih stvari na sebe, ali podjednako je sve, mislim, šefovanje grupi nešto nije naglašeno. No, s obzirom da si ti prvo imala tih nekih preplitanja u smislu da si se, znači, pre svih ovih ljudi družila malo duže sa pesmom, reci malo o tom nekom početnom tvom periodu stasavanja sa muzikom, najpre popom, pa posle si ti to u stvari preusmerila na simfo pop. Pa počelo je sve od klasične muzičke škole, znači kad sam bila mala, sve je išlo redom i to se nekako i podrazumelo da ću nastaviti da se bavim muzikom, samo nisam znala da ću biti. Ne mora da znači, evo ja sam završila muzičku školu pa se ne bavim muzikom. Hvala. Da. Ja vidiš kod mene, nekako ja sam, nisam planirala da ću biti recimo pevačica, to je stvar koja je mene iznenadila, gde se na kraju to ispostavilo kao najbolje rešenje, znači da sam nekako najbolje interpretirala tu svoju muziku, ja sam se baš za kompoziciju lično odredila. I naravno, bile su neke grupice, ono sa 16 godina, bila je grupa Francuska Sobrica, jako simpatična, bili smo nas tri devojke i tri momka. Onda smo se razišli svako tri katiš na svoju stranu, pa je bila grupa Aldo. Pa smo i tu isto napravili nešto smiješno, otprilike dva meseca smo krili kako se zove grupa, a samo je Spot išao, tadašnja emisija Hit meseca. 85. godine taj čuveni Spot igre u stvari napravio jednu pravu ekspanziju ne samo u pop muzici, nego uopšte na tadašnjoj estradnoj sceni. Pa koliko je to tebi možda bio posticaj više za... Pa nekako mi se čini... Meni se čini da je tada sve bilo lepše i normalnije. Znači, znalo se ko se bavi muzikom, ko ne može da se bavi muzikom, znači ko je samo sluša uživo u njoj, tako da... Mi smo se tad skupili neke moje prijateljice koje su se bavili manekenstvom i škole, sve drugačije, napravili se jedan spot koji je stvarno bio onako, posle su se pojavile reklame, par reklama koje su lične na taj spot, ali svi su znali da liče na taj spot i drugarski smo napravili, skupio sam naš spas za 2-3 sati snimljeno u moje tadašnjoj osnovnoj školi. Nekih 15 devojaka po klupama skaču sa profesorkom i šta ja znam, otprilike. Sve je bilo mnogo pozitivnije i veselije, tako da je brzo, no fin, jedan pošten, zanimljiv način taj spot, naravno došli na prvo mesto tog Hita meseca, pa su onda pitali da li toj grupi ima 15 devojaka ili mladića, svega grupa je zapravo bila sastavljena od nas sedmoro, isto nešto slično što sam uradila pre dve godine i tako, otprilike putovala se Slovenija, ne znam, Zagreb, ne znam, koncerti, sve je bilo nekako organizovano i veselo, bilo je tada lepo baviti se muzikom zapravo. Imala se jedna određena motivacija da stvarno postoji nagrada za neki rad koji radiš. No, od te, znači, 85. do 92. kada ste zaista vi onako otišli u eter, a to je taj mesec 92. godine, interesantno je da, znači, do tog decembra 92. Lana je pravila jednu pauzu. Pauzu u smislu, zato što grupa Aldo je počela da se zove od te 92. Lana i Aldo, a ta pauza je bila preusmerena u stvari na onaj klasičan kolegijalan estradni odnos, a to je da si ti apsolutno sve to vreme radila, no, ne na svojoj grupi, ali si radila i pomagala drugim vokalnim solistima ili koleginicama. Pa malo nešto o tom veri. Pa jeste, to u nekom momentu je kod mene došlo do jednog prezasećenja, ja više i tih putovanja i svega, i malo su se neke stvari promenile, počele su da stvaraju neki odnosi, da već
više nije bitno kako pevaš i nije bitno da li vrediš. Znači, tad su već počele neke stvari, 86-87 da se dešavaju, malo znači na neki drugačiji način i tu sam ja shvatila da je meni vreme bilo da se povučem. Da nisam časa na času, ugojila sam se od nekih 20 kilo, uživala u neradu. I u principu sam ušla u studio, onda je moj brat otvorio taj studio sa svojim prijateljem Peđom. Meni je to bilo zabavno, oni su sad počeli sve ono što sam ja tada već bila završila, znači po radio u Beorodu po tim nekim studijima, ali ovo je sad bilo nešto drugačije, ovo je bilo u okviru porodice, znači otprilike radili smo za druge, ja sam prisutila nešto sam joj pomagala, znači koji god prošao kroz studiju, ali sam bila dosta umorna i dosta prezasićena muzikom tada, znači tim putovanjem i svim tim. E onda se desio taj stic okolnosti da je došlo vreme da znači opet je krenulo, pojavila se narodna muzika, tako da 93. tu sam ja shvatila da tu ipak treba neko da uzme stvari u svoje ruke, te sam napravila grupu, prvu tadašnju zapravo zabavnu grupu gde su me odmah svi podržali mediji, pogotovo RTS, PGP, bez problema, znači sam dobila i ploču i bez problema je u principu bilo sve. Dobro, obično i kaže se da naša kuća, ne samo zato što je naša diskografska kuća najveća u zemlji, nego zato što je zaista jako profesionalno, sve što valja, mi smo tu da podržimo. Upravo, ja bih se sad vratila na neke međunarodne sajamske manifestacije. Jedna od njih je te 92. godine, apsolutno tebe sa znači, tvojim članovima, još njih četvoro, napravila pravi bum na tom mestu. Pa da, ja sam uvek pazila da to bude stvarno profesionalno, znači nikad nisam dozvolila da... I vizualno i verbalno, što se kaže. Tako. Jer mislim da je to pošteno, da je to profesionalizam. Ako vi očekujete da vas narod voli, mora nabrati bar dva razloga zašto bi vas volio. Dobro, mene možda ne vole da voli kako, ali me vole kako pevam, ne znam, ali to mora, ja uvek sam bila protiv toga da neko tera naroda voli, znači njegove pocepane farmerke ili ne znam ovakvu kosu zato što je on, eto tako, mislim, svako zna čak si doktor sprema, oblači uniformu, sve to, znači ima nešto. Ja sam tato videla tako s tim saksofonistima, trubačima, smo svi nešto igrali i mislim da je da, bio red. Da, koliko ste vi spremali za upravo? Dosta smo se spremali, za prvi mesec sam baš, da, bogom jedno dva meseca. Tu jedno numero, ali se stvarno išlo do detalja, znači ko će kako odigra, da li će Maja imati bele klavijature, što je bilo lepo, mislim, baš smo onako, i svaki mesec smo ispuštovali do kraja, znači sa nekom našom pojavom. Stvari baš kao, opet ću se vratiti ono šefu, baš prirasla za srce i profesionalnom i emotivno. Pa, prva ploča, znači ta koja je izašla 93. godine, je bila totalno beskompromisna ploča, znači, ja sam tad bila neka prva zabavna grupa posle toga se pojavila, tog nisam uopšte razmišljala, znači ništa nije bilo nametnuto. Ja sam uradila onako kako se radilo, moji uzori su Queen, grupa Electric Light Orchestra i ABBA, znači nešto što je 70. godine funkcionisalo kao više glasje, kao horovi, sve ne znam. Tada smo mi dočekani onako da nas jako cene, ali nas niko ne razume. E sad, bilo je onih ljudi koji nas nisu razumeli, pa nas samim tim nisu voljeli, pa su odmah vikali, ja mi njih ne volimo. Da, i to znači da nisu oni bili apsolutno muzički potkoveni ili jednostavno ne, nego je otpor jedan nastao, zato što je bila ekspanzija neke jednostavnije muzike 2-3 godine pre toga, gde su neki zaista verovatno ljudi koji su povodom nekog svojeg naglo bankrotstva i ne znam čega počeli da se igraju s tim kompjuterom, svi ne prave taj neki takozvani turbo folk, ne znam šta je bilo, i ljudi su navikli da tu ide A, deo, B, deo, strofa, refren. I onda sam se pojavila ja, zapravo nas sedmora u nekim crnim modelima da pevamo pesmu Good Vibrations u nekom sedmoglasu od grupe Beach Boys obrade. Koju, recimo, su se zapravo, i svi su, odmah smo mi prešli tu neku lestvicu kvaliteta, znači s prvom pločom sam ja dobila ime, dobila sam kvalitet, ali nisam imala hit, na neki način. Da. Znači to je kako, a meni jeste najdraže, mislim, kao da majku pitati koje dete najdraže, zato što su moje pesme, ne radi se o tome, baš nisam razmišljala da li treba to nekom da se dopadne, jer sam mislila da je to ali dobro. Ali što se tiče hitova, da li gradacija apsolutno postoji? Pa jeste, druga ploča se onda pojavila, onda sam ja morala znači malo da promenim taj tu ritam sekciju, pošto je to sve počelo tako, jer mi nikad nismo imali recimo menadžera, nikakvu kampanju iza sebe, mi sve što smo uradili, uradili smo isključivo naše kvalitete. Čak nas optužuju da smo lenje, znači nećemo ići od vrata do vrata, nositi spotove, puštete, ne znam, nismo nikad snimili recimo spot. To je eto neki fenomen koji je meni dokazao da sve što sam ja postigla, što je grupa, naravno uključujući grupu, s pomoć njih da smo postigli time što to valja. Znači kad bi mi još imali tu kampanju koja se dešava za neke druge muzičare, mislim da bi to onda trebali da napuste muziku njih 50%. S obzirom da 24-kanalni studio ovde na Banjici apsolutno je uvek bio prateći, odnosno uvek je bio deo vas. Koliko vam je taj studio, bez obzira što je on tekako skroman, drugi nemaju ni toliko, koliko vam je taj studio uopšte ta neka saradnja, konkretno tvoja sa bratom, omogućilo da sav svoj muzički izraz
prenesete na danas. Diskete, kasete, svojevremeno ploče itd. Pa ja to onako smatram, što se kaže, ko poklonom od Boga. Jako je lepo kao čovjek koji stvara i koji ima ideju, ima gde tog momenta to da realizuju. Bilo kom smislu obliku, demo snimka ako ništa drugo. Ja sam sa bratom imala samo takav dogovor da u principu on je radio danju, ljude, ja sam nešto noću dozila komponu, ali mnogo je lepo ako čovjek može da komponuje u studiju na licu, ne znači gde je zapravo namenska, jel tako, studiju je služa za to snimanje. Da mnogo lepo kad neko hoće da bude dobar džak pa ima pisaće 100. No, otprilike. Ne mora uvek da bude pravilo, ali... Ali mi u principu u studiju imamo teoriju da kome god možemo da pomogu, mi smo pomogli. To je poznat studio. Fokus koji se, ne znamo što se kaže, ne ubija od para, zato što svakom smo izašli susret znajući da cenimo to što ja imam. Bilo koji talentovni čovjek da je došao, da je prošao, bilo ko da nas je zamolio i dobio od nas apsolutno isto što ja imam. Vi imate jedan onako black steel. Mislim, naravno nije black stena, ali... Pa to me služava, pa onda moraju svi. Šalim se. Ali jednostavno, kada ste došli na tu neku estetnu scenu, apsolutno do, recimo, pojavljivanja danas, tu su neke nijanse u smislu. Malo, eventualno, nekog belog tona, znači ono što zahteva neki trend, ali što se tiče crna, znači... Da. Kao onako estradno atraktivna boja, apsolutno je ostala do dana. Zalo, Tanja, možeš ti nas da zamisliš nekom žutu zelenom kombinezonom, mislim kao što... Od prilike, razmišljajući dugo, da bi sedmoro ljudi bilo upadljivo, da bi svako istakao svoju ličnost. Znači, mi smo... Crno je, u momentu kad smo se mi pojavili, kad su sve granice bile zatvorene, da se putaju u stranstvo i eventualno kupuje nešto, shvatili da je to najkulturnije, najekskluzivnije, onako, deluje, nama je lepo stajalo zapravo. Svi ste zaista ljudi koji se bave na neki način naukom i možda će nekada živjeti od nauke ako se ne bude živjela od muzike. Konkretno ti si trenutno na menadžmentu. Koliko taj univerzitet BK može da ispuni neku drugu Lanu Đoković i koliko uopšte ta režija koja te čeka privatno za sljedeće godine će biti baš ono što ćete apsolutno ispuniti? Pa ja sam počela s tom, recimo, moj otac se bavi naukom, samim tim bilo normalno, ja i moj brat, ja završio farmaciju, ja sam došla nešto do kraja neke fizičke hemije, međutim, pošto je to nauka koja traži totalno posvećivanje, znači po ceo dan što ja nisam mogla zbog muzike, ja sam sebe opredelila da upišem čisto radi svog obrazovanja taj menadžment, da vidim kako razmišljaju ti sponzori koji me ne daju para.